Da se upoznamo malo, CF Moto 800 MT Explorer. 800 kubika, 94 konja, 2 cilindra, ABS sistem, sistem protiv proklizavanja, LED svetla, maglenke, koferi, rezervoar 19 litara, odvojen sistem kočenja, znači nije dual brake, prednja, zadnja, sajlo na kvačilu, gas bez sajle, potenciometar, retrovizori pregledni, visina sedišta 825 mm, to je 82,5 cm. Ajmo malo o komfornosti. Udoban je, nas dvoje trenutno na putu sa stvarima, prešli smo nekih 1700-1800 km. U samom sedenju nema dodirivanja između vozača i suvozača, osim ako vi to hoćete, naravno da se približite. Suvozačko sedište je više, LED svetla, ima fabričke maglenke, ima 6 brzina, quick shifter gore, quick shifter dole, quick shifter levo, quick shifter desno, znači u kom god pravcu. Kad ga menja u niži stepen obrtaja, kad zameni, on doda mali međugaz da ne bi se osetilo trzanje ili bilo kad ostanete bez broja obrtaja. Tempomat, grejače sedišta, grejače ručica, 4 migavca, znači ima 8-inčni LED display. Ovaj motocikl posjeduje 3 vrste vožnje: sport, rain i off-road. Naravno, to se najviše odnosi na odziv gasa, traction kontrolu, kontrolu agregate. Da napomenem da je display touchscreen. Na displeju takođe možete videti pritisak i temperaturu pneumatika, da ne kažem guma. Ovaj motocikl ima u repu radar koji vam žutim ili crvenim i zvučnim linijama na displeju označavaju ukoliko je neko u vašem mrtvom uglu. Također na semaforu, ako stojite i držite kočnicu, ako neko blizu vas dođe pozadi, upozorava vas crvena linija u donjem delu ekrana da vam je neko prišao suviše blizu. Znači, mislili su kako na sigurnost, tako i na udobnost. Plastika, aplikacija CF Moto. Ovde imate sve što je vezano za vaš motor. A evo sad vidimo, on ima i dole amortizer u volanu. Ako se ne varam, da li 3 ili 5 godina imaju garanciju. Sedište od nekog materijala gde se s oproštenjem guza ne znoji. Ovde je vreme molitve, tako ćemo napraviti pauzu, pa 68 km do kuće i vreme je za Punta Cana Brown. 4600-700 km će biti ukupna tura. CF Moto izdržao sve bez problema. Pa je sada nešto i o njemu kažem. Ajde da čujemo suvozača šta kaže za udobnost. Odlično sedište, mogu da pomeram dovoljno veliko, mogu da menjam 1-3 položaja različita, što je super. Sedište je dovoljno meko, ništa ne žulja. Rukohvati su dugački sa obe strane, tako da mogu i ruke da pomeram, što je baš značajno. Udoban je položaj fudastera. Znači nisu mi pozadi, čak malo su napred. Kad idemo nizbrdo mogu sasvim lagano da se odupirem, da ne bih padala na vozača. Vetar, zavetrina? Sad što se vetra tiče, osjećam ga. Što se vetra tiče, bilo je najbolje na TDM-u. Tu se potpuno ja sakrijem. Tu si zakoljena iza mene. Potpuno moji gabariti u odnosu na tvoje gabarite, potpuno se sakrijem iza boje. Što je mislite moji gabariti? Potpuno se sakrije, vetra nema uopšte. Ovde ga ima.
Osjećam ga, ali jako brzo sam se navikla. Ventilacija. U odlasku smo imali hladno vreme, grejač sedišta. Grejač sedišta je 10. Dobro. Sedanje, silaženje, penjanje. Odlično, odlično. Možda malo kad se dižem, ne mogu da stanem ravno na dve noge, ali to je to što pomaže kod kočenja i udobnost dok sedim. Što se tiče vozača, udobnosti, sedenja, super je. Ja bih volio malo da su napred fuzasteri, ali i ovo je okej, nebitno, to su sitnice. Što se tiče vetra, Vizi radi maksimalno. Ja na svoj kacigi nemam ni M od muve, a i na GoPro nemam ni M od muve, što znači da radi sve. Jedva osjećam površinske povetarce po sebi i mislim da je ovo od onoga što sam vozio jedan od retko dobrih koji je dobro pokriven. Čak su dobro pokriveni kolene, ali ima širinu rezervoara i samo me liže bukvalno vetar sa leve i desne strane. Kada hoću malo da se izluftiram, ja malo raširim noge da bi vetar tu ušao. ABS nam se uključio nekoliko puta i odradio je tačno ono što treba i kako treba. Čak ono kad smo krenuli iz Istanbula, one kocke, klizave, nizbrdo, oni voze s desne strane, mi se obilazimo s leve strane i ja na kočnicu, meni proklizava prednji točak, ali ABS uopšte nije dao da se sklopi, što je super bilo. Odradio nam je sistem protiv proklizavanja motora ono jednom, to nas isto izvuko, tu smo mogli da se pljusnemo po asfaltu. Kočnice su dobre, baš dobre kočnice, stvarno imali smo nekoliko navrata snažnog kočenja i uglavnom sam vozio motore koji imaju dobre kočnice, tako da se ovo uklapa uvek tu uz rame sa svim ostalim bajkovima. Što se tiče gume, ja volim taj odnos napred 19, pozadi 17, napred 19, pozadi 17, a ono što mi se ne sviđa, to su gume. Michelin, Anake, loše su se pokazale pod visokim temperaturama, loše su se pokazale kad su skroz hladne, loše su se pokazale u buci. Bučne su katastrofa, pogotovo u krivinama. Kako ide na pravcu, džene i podnošnju. Kako uđem u krivinu, tako sve veći i veći zvuk. Žičane felne mi se sviđaju mnogo. Zlatne, više bih volio ja da su srebrne, ali čak i ove zlatne mu daju neki šmek. Meni su lepe. Što se tiče svetala, sva svetla su LED, migavci su LED, rade odlično, ima maglenke fabričke koje tačno ispred prospu svetlo da se vidi svaka rupica i sve što treba. Sledeća stvar, lanac, odvikao sam se malo, ali čistio sam i podmazivao, šta da radim. Ima snage, čak i više nego što sam se nadao, 95 konja na 800 kubika, povlačio je savršeno, quick shifter radi savršeno, mada ja sam old school, ja volim kvačilo i kvačilam, zato imam mišiće u levoj ruci. Na gasu nema sajlu, nego je potenciometar. Maksimalna brzina u jednom trenutku smo išli 170 i nešto, čisto eto, malo smo onako probali. Sve ostalo je bilo prosek 130, uglavnom je bilo između 120 i 140. U Tursku, inače, maksimalna brzina na autoputu 140. Ovaj motor ima tempomat, ali taj tempomat može da se namesti samo do 130 km na čas, preko 130 ne dozvoljava. Što će možda fabrika to ispraviti u nekim budućim update-ima, jer sad je motor postao kao i telefon, svakih mesec, 2 dana ima neki novi update. U ovom update-u fali, na primjer, spoljna temperatura. On ima senzor za spoljnu temperaturu, ali nije stavljena u software. Sledeća stvar koju sam oduševljen, ali bukvalno oduševljen, to je radar za mrtvu tačku. Znači, ukoliko auto dolazi sa leve ili desne strane, sa leve ili desne strane s koje nailazi auto pokazuje žutu liniju na displeju. Ukoliko date migavac, a auto je u mrtvoj tački, on tu žutu pretvara u crvenu i upozorava vas bibutanjem zvučnim signalom da imate auto. I treća stvar, kad isto on to uradi, on pokaže crveno bez obzira na migavci i na sve, kad vam je neko baš i suviše blizu. Koferi su možda manji nego što bi trebali da budu sa jedne strane i zato smo i poneli roll bag, a s druge strane
Totalno je sve jedno da vozite s koferima ili bez koferima, isto se provlačite sa ovim motorom. Ćopava, znači ukoliko se odlučite za ovaj motor, obavezno proširenje neko za ćopavu, jer zna da sklizne i da se ubode i da padne i sve ostalo. Proširenje dole da bi bilo kako treba. Kad vam nestane rezerva goriva, kad nestane koliko kilometra imate, sigurno još 100 kilometra prećete. To smo iskusili. To smo iskusili. Za svih ovih 4.500 kilometra potrošnja je bila negde oko 4,95 litara. Kad vozite otvoreni put, 4, autoputem kad cepate malo više, 130, 140, onda cepa i on jedno 6 litara goriva. Da, retrovizori su pregledni, širok je korman, tako da se udobno ruke, ima štitnike za ruke koje štite od vetra isto fenomenalno. Ima onaj mali Einschlag, kako se već kaže, malo manji nego što sam ja navikao. Čim se skrene u levo, on ima nekako tendenciju da se sklapa i pada na tu stranu. Ali to pričam isključivo nama nervisanju sa nogama na tlu, ne u vožnji. U vožnji se ponaša totalno drugačije i vrlo lepo pliva u krivinama, vrlo lepo osjeća krivine, ima sirenu koja radi super, mink, mink, motor dosta visok, ima očigledno veliki clearance, ne znam tačno koliki je, tako da mislim da će se pogotovo više ljudima to sve svideti. Super varijanta ima telefonski mirror displeja, znači na telefonu šta god nađete, on na polovini ekrana TFT može da reprodukuje. Da li je to navigacija neka koju vi koristite, da li su to Google mape, ali može se povežiti sa 2 hands-free-a, sa njim, sa telefonom, da šerujete muziku, da zvučno šerujete telefone, sve može, znači kompletnu multimediju radi sa hands-free-em, sa telefonom i sa samim motorom. 3 osnovna moda vožnje, to su Sport, Rain i Off-road, i plus Off-road ima 3 varijante, da se isključi prednji ABS, zadnji ABS i oba ABS. Iskreno da budem, koristio sam Rain mod kad sam po gradu ili tako negde, da verovatno, pošto tad malo manje isporučuje trenutnu snagu, jer mi nije ni potrebna, a na otvorenom putu naravno sport mod, tako da jedna i druga se pokazala kako treba. Kišu nismo imali, mislim nešto nas je malo sitno uhvatila u 5 sekundi i odmah smo stali i brzo je prošla, tako da nemam nekog iskustva vožnje po kiši. I za kraj, jedna lepa stvarčica, postoji aplikacija koja se zove CF Moto i evo dobio sam poruku da je neko mrdao motor. Znači super je što ima full sve. Znači, ako hoćete da settingse, sve što treba da uradite, možete putem telefona na njemu. Update takođe. Znači, čekira kontrolni sistem, intelligent terminal, engine control system, anti-lock brake sistem, ABS, sve čekira. Znači, 100% je sve u redu. Znači, sigurni ste da su ti svi sistemi u najboljem redu. Mapa i pokazuje na koliko se nalazi motor, gde ste vi, gde je motor. Odlična stvar. Onda raznorazne vožnje po danu, ukupno, evo, na primjer, današnji deo ove vožnje, do sada smo prešli 247 km, 2 sata i 37 minuta, maksimalna brzina 139 i imali smo rapidna ubrzanje i rapidna kočenja, imali smo 3 rapidna kočenja, ni jedan rapidno ubrzanje. Da, ovde pokazuje koliko goriva, koliko svega, settings, mislim, ima milion stvari koje još nisam ni provalio. Govori vam koliko ste prešli, kog dana, kilometara, sa svim ovim specifikacijama, kako je, gde je, šta je. I uvek imate, da, motor ima GPS signal, ne daj Bože šta god, da vi možete da ga nađete ukoliko nekome to ne sedi na neki drugi način. Što si htjela, izvini, prekinuo sam te? Htjela sam da kažem jedna onako kompletna analiza svakog dana, je li tako? Da, totalno sve. To je super za zaljubljenike. On ima svoju navigaciju koju može da služi kao navigacija s jedne strane, kao online navigacija, kao offline navigacija, to se nešto doplaćuje godišnje, mislim, jedna varijanta je 19, jedna je $39, plus on ima iscrtavanja rute, svoje rute, ako vi sad uzmete i snimite rutu, idem do
Beograda, uključite i snimite rutu i tu rutu možete da imate tu jednog dana se podsjetite, da vidite, da pošaljete nekom bilo šta da uradi sa tom rutom. Da, imali smo 700 km u jednom danu. Da, što se tiče još jedne stvarčice, to su vibracije. Generalno ih nema. Ima pojedine vibracije u niskim brojevima obrtajevima i u ekstremno visokim brojevima. Znači, ispod 3000 ima vibracije i preko 6000 ima vibracije. Najbolje se ponaša su 4 i 6, a inače 6000 obrtaja u 6. brzini mu je 140 km/h, što smo vozili po turskim autoputevima. Uliva sigurnost. Da, celina je sa vozačem. Definitivno je celina sa vozačem, ima tih nekoliko mana. Mislim, s druge strane, koji motor nema mane. S treće strane, svako traži nešto drugo. Meni je ono minimum što se tiče snage za motocikl, ono što ja kažem 800 kubika i 80 konja. Ja lično više volim kubikažu veću, a snaga može da bude manja, tako da iskreno da budem jedva čekam da CF napravi nešto preko 1000 kubika da to probam. I to je onaj odnos koji ja volim 1:10, na 10 kubika 1 konj, što bi u ovom slučaju trebalo da bude 800 kubika, oko 75 do 85 konja, on ima malo više, 95 konja, ali su ti konji veoma dobro raspoređeni u celom spektru obrtaja. Treća stvar, displej, on je jako pregledan. Da, imaš super stvarčice, no vrlo zanimljivu, a nije ni nebitna, pokazuje vam pritisak prednje gume, pritisak zadnje gume, temperatura prednje gume, temperatura zadnje gume. I to sam baš pratio onako šta se dešava i prvi put sam uvideo zadnja guma se i više greje. Zadnja guma je išla do 65, 6, 7, 8, 9 stepeni, a prednja mislim da nije prešla 50 stepeni. Pritisak u gumama, na primjer, ja sam stavio 2.4, 2.9, odnos prednja zadnja u pritisku, a kad se zagreje, ta zadnja ode na 3.1, 3.2 nekad, a prednja ode do 2.6. Da, ima crash barove i definitivno da je kvalitetno urađeno, pošto mi je pao u mestu. Da. Pao je, ja sam mislio da je otišao sve u parčad. I da je otišla plastika, i da je otišao vizir, i da sam iskrivio alu kofer, i da sam polomio retrovizor, jer on je sa sve teretom pao. A motoru? Motor ništa? Ništa, ima ugrebotinu, jednu izgulotinu na plastici od čep pokopca crash bara. Da, iznenađujuće kako mu se ništa nije dogodilo. Nisam ni dotezao lanac za 4500 km pod opterećenjem, verovatno se istiglio, nisam hteo da diram ništa, vidjet ćemo to sutra u servisu njihovom tamo da će. Volio bi da ga oni prekontrolišu i da mi kažu kako mi je stanje. I bez obzira što je u noćnom režimu vožnje, ogroman displej ispred vas, brightness može da se šteluje manualno, može automatski, meni je sve vreme bio automatski i bilo mi idealno. Znači kad uđem u tunel on se spusti, kad izađem na veliko svetlo on se upali maksimalno, kad vozim u mraku on se utuli maksimalno. Znači od ove elektronike ima pomoći. Najviše što mi se svidilo od tek sve pomoćne elektronike, nisam verovao da može tako dobar tempomat da bude motor. Da, pritom on konstantno koju brzinu namestite, on uzbrdo, nizbrdo, ravno, uvek tu brzinu fura. Popili smo kafu. 7:15, crtani film je počeo i to je to, a? To je to. Još sat vremena i kuća. Još jedna stvar, moto oprema na ovakvom putu, motocipele ili čizme, motopantalone, motojakna, dobre rukavice i dobra kacima. I pre nego što krenem dodobiš 2-3 stvarčice, 2 USB utikača, upaljač i kad se pali samo se stisne i on sam zavergla.